za najjeftinije i najpouzdanije igrice posetite stranicu Alfa, link je u opisu i koristite kod Stacks za dodatni popust. I pozdrav svima i dobrodošli u najklip na kanalu, danas igramo NBA 2K17 i kao što vidite nova epizoda karijere je tu na kanalu. Prijeskom dvije epizode ste apsolutno iskidali, prva epizoda preko 500 nešto lajkova, skoro 600, druga epizoda, znači preko 500 lajkova, ja mislim tako nešto, tražio sam samo 300, tako da idemo na ovom klipu, 300 lajkova, ide novi deo, kao što ste gledali u prošloj epizodi, odigrali smo, kažem, solidan met, pošto superstar težina, mi znači imamo over 57, tako da nešto specijalno, znači ne možemo da očekujemo na početku neke brutalne partije, ali u nastavku, znači to možemo da očekujemo sigurno. Na toj utakmici, Ves je bio nezaustavljiv, Oklahoma sigurno bolje tim od nas, mi osim Embiida, znači imamo stvarno dosta mladu ekipu, dosta dobru ekipu, ali osim Embiida, ostali, znači nisu nešto preterano rejtovani previše, znači onako previše jaki, ali dobro, eto, kako se odvija sezona, tako će da bude, znači bolje. Sljedeća utakmica, znači, je protiv Atlante, znači vidjet ćemo šta možemo protiv Atlante da uradimo, tako da idemo sad u ovaj meč i nadamo se naravno pobjedi. Da vidimo, Schroeder nas napada ovde, Hardaway je ostao samo do 3 poena, nije pogodio, skače Timothy Luvalu, ide kontra, da imamo Luvalu, Luvalu naskoči za 3 poena i nije pogodio Timothy Luvalu. Inače, eto, večeras svoj sinus je potpisao Paul Millsap za Denver Nuggets za malu kradan lopta. Atlanta će verovatno krenuti tu fazu rebuildinga, znači sada ja mislim da je vreme čak. Ovdje, znači, igra moćen na odbranu, još je Schroeder mnogo brži od mene. Oličan pik, ovo je čista blokada moja bila, Embiid je napravio prekršaj. Ovo je bilo samo fenomenalno, ali eto, šteta, imamo samo da li će sada Howard da pogodi ova penala, prvo pogađa. Inače, Howard je rekao još na početku, ono, kada se ova sezona završila, da će poraditi čak i na šut za 3 poena, pošto, eto, zna sve ostalo, tako da, Luvalu još jednom, šta radi Timothy Luvalu, još jednom je digao za 3 poena, 7-1, vodimo za 2 minuta, Atlanta je dala samo jedan koš, to je nevjerovatno. Ajmo da organizujemo neki dobar napad, na prošloj utakmici su nas tele ove asistencije, vidit ćemo sad ovdje, Millsap je prošao, odličan pas, Millsap za 2 poena uz faul, nije pogodio, koliko mu treba da se ovako otvori Millsap. Ja Millsap šta pričam, Thiago Splitter, nemam pojma ja šta pričam više ovdje, izvinjavam se. Gledajte ovo kakvo drvo, znači moram da ga vivuju ovdje i da ga, znači, izbaci iz kluba, kako znaju, ovo je katastrofa, gledajte vi ovo, kako ovo partiju, mislim da bude 2+1, čovjek nije dao ni dodatno slobno bacanje jedno, sve falo sad za 3 poena, nisu nas kaznili, Šaric je odlično, znači skočio ovdje, odlično sad zagradili ovdje, Šaric je, daj mi loptu, udario, bravo majstore, dođe u pik, Šaric, odličan potez, Šaric, da li će pogledati, konačno, ovako se to raditi, znači, Šaric je odličan, znači, pik, odlično, znači, otišao do samog kraja obruča i pogodio, a u sada kakva greška u odbrani, Dwight Howard zakucava, gledajte, Splitter se u kanali, očekao ovdje čovjek, u, evo i skoka, evo prvo skoka, nutmici, skoki, asistencija, sada, znači, igramo okej, znači, ne trošimo nešto preterano lopte, dođe čoveče, ajde makar nešto odigraj ovdje, blok, Splitter, odličan potez, prošao je, odlična asistencija, Splitter, nevjerovatna blokada Howarda, šta radi Splitter, ja ne mogu da vjerujem, čovjek ne može pogodi koš sa meta, znači ispod koša, on ne može ga pogodi, kako banančuga Howarda, stvarno strašno je ovo bilo, evo kontre, evo konačno neke kontre, u kontri protiv Schroedera, uz faul, nismo pogodili, ali imat ćemo dva penala, ovo je bilo, znači dobar pokušaj, za malo smo ovdje, znači sada pogodili, a Schroeder se ovdje buni. Dobar naš pokušaj, išli smo do kraja, mnogo smo dominantnije od Schroedera ovdje ili Schroedera, kako god da znači izgovara Schroeder, znači ja tako izgovaram, nemam pojma stvarno zbog čega, ako znači bude tako ili Schroeder ili Schroeder, nebitno skroz. Prvo slobodno, da vidimo da će duže ovo, neće duže, ne mogu da verujem. 66 sa linije penala imamo, nismo pogodili prvo, da li će drugo da uđe ovdje, da, koja će, makar jedno smo pogodili. Jedan poen, jedna asistencija, jedan skok, kakav početak, eto za skoro 4 minuta, dođi dalje u pik, ti mnogo bolje igraš pik nego ova zamlata, Šarić, odličan potez, Dario igra fenomenalno za sada, znači prva utakmica je bila fenomenalna, evo sada i druga, odlično se otvara iz pika, ima šut za razliku od Splittera, znači Splitter je drvo teško, dođi Dario, kada ovo funkcioniše, zašto da ga ne koristimo, odlično, još jednom Šarić je fenomenalno prošao, još jedan pik odrađen fenomenalno, Šarić opet otvorio na vrijeme i kako treba, tako da 16-6, odlično otvara utakmicu, 3 naše asistencije, 1 poen, 1 skok, dođi u pik, ovo je Holmes, dođi u pik, odličan pik Holmesa, prošao je Holmes i kakvo kucanje Holmesa, bravo majstore, sve je bolje nego, znači je bilo ko na centru osim Splittera, jasno će da, znači ovdje svaki napad dam asistenciju, znači stvarno fenomenalno, Holmes i Šarić za sada, znači igraju fenomenalnu utakmicu, mi delimo asistencije, igramo stvarno solidno i mi, znači ali da nije Splitteru propasio nekoliko napada, bilo bi stvarno dosta bolje.
Atlanta sada neprepoznatljiva kako igraju, ipak sada ide trojka, ili ipak ne, ali skok u napadu, mogu da verujem. Sada još jednom Karadžić za 3 poena, sada će da, verovatno, ili ipak neće, još jedan skok, kako igramo kao Westbrook na ovom početku. Da ima još jednom, dođi Holmes, sad je uslov, znači gore i Justice, to je super. Holmes još jednom, kakav pas, Holmes novo kucanje, kakav meč do sada, 20-6 vodimo na super star težini. Još jedan, odlično odbranje napada, zovemo još jednom pik, zovemo još jednom pik, daj prođi, prođi, bravo majstore, prošao, odličan pas i novi poeni. Da li ovo Splitter koji je ovo bio, nemam pojma. Evo maskote naš kako se raduje, kakav početak utakmice, već 6 asistencija u prvoj četvrtini. Počinje druga četvrtina, konačno je brat Embiid tu, sad bi trebali izdominiramo sa njim. Dođe u pik majstore Schroeder, da ima Schroeder, da li će da prođe. Embiid je prošao, odličan pas, bravo majstore, sada će ovo da dominiramo sa Embiidom. Još jedan pik sada sa Simonsom, Simons, odličan prodor Simonsa, Simons, kakvo kucanje. Naš novi napad, Simons još jednom pravi blok, sad dobra odbrana, dobra odbrana, ali Simons je ostao sam, kakav pas, kakva majstorija, neverovatno, Simons je ostao sam, to je sa manjim igračem, tako da mogli smo da mu bacimo loptu i kakav, znači ovaj pas bio stvarno neverovatno. Simons je lagano posle poentirao, tako da naša deveta asistencija, nije još ni poluvreme, ode mi Schroeder sada dole, Schroeder, Schroeder, kako god, tako da, da ne bude zamor u komentarima, pošto sam čitao neke komentare da se ne kaže tako nego ovako, tako da eto, samo obrštenje, odlična odbrana, pobeži mi u zadnjem trenutku, pobeže mi u zadnjem trenutku, ne mogu da verujem, odlična odbrana cijelog napada, ali na kraju mi je pobegao. Naša desta asistencija, Joel Embiid, kakav rolling, kakav prodor i kakvi poeni, desta asistencija, 3 skoka i samo jedan poen, mada ne forsiramo nešto napad, pošto nismo toliko dobri u napadu. 51-31, još 5 minuta do kraja poluvremena, stvarno odlična naša partija timska do sada, Embiid još jednom pick and roll. Sada igramo protiv dosta manjih igrača, da imamo, da li ćemo konačno da damo nove poene, da vidimo šta je ovo bilo, what the fuck, kakav prodor, nismo dobacili, to jest nismo ni obrat pogodili s ove daljine, ne znam kako je ovo moguće u stvari uopšte bilo, šta se ovde izdešavalo, znači ja stvarno ne mogu da verujem, kakav prodor, mi ni obrat nismo takli, šta, koji kura se ovde desio sada. Počinje treća četvrtina, počne drugo poluvreme, za sada možemo se stvarno dosta bolje, vidjet ćemo da li možemo čak i neki double-double da ostvarimo, ali kako smo krenuli, to je malo verovatno, konačno, ne, ovo šta je, čovjek, zabagovao sam, ne znam šta radi ovaj Splitter, više čovjek, šta, za malo da je ovo promašio, znači, ja bi ga lično izbrisao iz igrice, šta čovjek ne može da pogodi, stvarno ovo katastrofalno, Howard ga zalijepio 2-3 puta, onako baš da ga vrati, znači u detinjstvo da ga vrati, a još jednom katastrofalna njegova odbrana, konačno nešto pokupio, evo kontre, Luvalu, Luvalu, kakav pas, fenomenalno, Luvalu koji ovo Simo sada nije potegao za 3 poena, ali ima sada, ima sada, da li možemo neki, neki poena postignemo konačno, dobri potezi, konačno, dobri potezi, uz faul, konačno, 2+1, kakav potez, konačno, bravo majstore, šta smo dali, o, šta sam ja dočekao ovdje, ne mogu da verujem, 2+1, konačno kvalitetan potez, znači, od kako smo došli ovdje, treći naš poen, ajde da pogodim to dodatno slobno, molim te, pogodi, molim te, i to dodatno, hvala Bogu, pogodili smo ga, 4 poena, 11 asistencija, 3 skoka, stvarno, za drugu utakmicu stvarno nije loše, to mora da priznate, pošto super star težina. Još jednom Millsap, odličan pas, još jednom, bravo majstore, ajde položi 2-3 puta tu loptu u koš, možda je bude nešto tebe. Ocena A, 12 asistencija na super star težini. I to je to, konačno, prva pobjeda. Kako sam krenuo, kako sam mislio s onom minutažom da ćemo dobijemo nešto više minuta, ali nije to bio slučaj. Dosta više minuta, znači, u nastavku, znači, nego na početku, ali eto, konačno pobjeda. 117-109, prva pobjeda u sezoni protiv Atlante, fenomenalna, znači naša partija za nekih 12-13 minuta, dali smo eto, koliko nam bilo, 13 asistencija, 4 poena i 3 skoka, kao znači ako neko smor ili neko piše u komentarima, ne znaš da igraš ovo, znači ono, super stare stižina kao što ste vidi, znači upravo dole, tako da stvarno trudim se koliko mogu, tako da eto, 57 overall za početak, stvarno loše, ali bit će naravno bolji partij u nastavku, tako da eto, to je to. Okej, to je bilo to što se tiče ove prve epizode, posle prve utakmice, mnogo bolja druga utakmica, dosta zapaženiju smo imali ulogu, eto vidjet ću još samo kako nam napreduju minuti ovdje, da li smo dobili neke dodatne minute, da jesmo, eto 14 minuta, znači sada imamo u prosjeku, polako dobijemo minut po minut, tako da eto, čak upgradovat ćemo nešto, pošto mi ja mislim
imaš nekih 1700 ovih coinca ili pointsa ili kako se zove, visi pointsa, mislim da je to najpravilnije. Ajde, znači ući ćemo tu, da vidimo, znači sad ovde 3 point shooting, znači to ćemo da upgradeujemo, možemo samo znači za 2 poena, povećamo za 3 poena, mid range shooting isto za 2, znači povećamo jedno ovo. I eto, to bilo to, nećemo nešto mogu da preteramo sa ovim kupovinom i sa ovim, znači svim tim. Tako da eto, kupili smo znači ovaj šut za 3 poena, malo smo to poboljšali. Tako da, hvala svima što ste gledali, 300 lajkova, ide nova epizoda karijere, tako da eto, još jedna napominjem, mnogo bolje druga utakmica, čak 13 asistencije smo imali, tako što to je stvarno fenomenalno, pošto smo sharp shooter, nešto nije jače, znači taj mnogo nešto pregled igre i asistencije, ali prošlo stvarno fenomenalno, tako da, to je bilo to, 300 lajkova, ide nova epizoda karijere, hvala svima što ste gledali, nadam se da ste makar malo uživali, vidimo u sledećoj epizodi, pozdrav!